formi dostave radovi da bismo mogli da ih kasnije lakše spakujemo u zbornik radova. Zamolio me Bata iz Kosovske Mitrovice, 1 minut, najnovije vesti sa Kosova i Metohije, tako, iz Kosovske Mitrovice, pa će onda Maja, ona dugo čeka, red je da Dano dobije priliku da govori, ali ovo su sad neki revolucionarni momenti. Pomaže Bog, braćo Srbi i srpske Srpkinje, Bog se javi, Srbi se tako pozdravljaju od Svetog Pojavljanja i Svetog Cara. Ja sam, one koji me ne poznaju, ja sam Veroljub Petrunić, potpredsednik sam Društva Srpsko-Ruskog prijateljstva Kosovsko ognjište iz Kosovske Mitrovice, predsednik je Vasilije Galjak. Pre godinu dana smo na inicijativu Ćirilice se okupili u istim ovim prostorijama i potpisali smo deklaraciju o sporazumu o saradnji i razumevanju. Pomažemo jedne i druge, jako je lepo to što se ta saradnja odvija i dan danas. Donosim vam pozdrave sa okupiranog Kosova i Metohije od svih članova Društva Srpsko-Ruskog prijateljstva i onih koji nas podržavaju. Okupirani je Beograd, okupirana je Srbija, ali mi smo okupirani u bukvalnom i vojnom smislu koji je vidim. Želim samo da kažem, da se zahvalim Ćirilici koja nas je pozvala da učestvujemo, da prisustvujemo ovom današnjem skupu. Želim da pozdravim profesora Pršića, mogu da kažem slobodno, ja sam bio oficir do 28. juna 2005. na vidu da sam dobio otkaz baš od onog čovjeka, kako ga je on nazvao, lepo lice prazne glave, koji mu je dao otkaz zbog Karla Del Ponte. Ponosan sam što mi je on bio profesor. Napomenuo je profesor malo pre jednu stvar koja je jako bitna. Bilo bi dobro da svako ko smatra da napiše neki predlog, da napravimo strategiju, onaj 4. i 5. princip bezbednosti, kako i čime da štitimo ćirilicu i šta sve treba uraditi na toj strategiji za odbranu ćirilice. Kako da odbranimo ćirilicu i čime da je odbranimo. Dao je jedan moj primjer, širiti to među narodom, među ljudima. Kogod smatra da ima neku dobru ideju, slobodno neka je prosledi. Pozdravljam vam sve i vidimo se na Kosovu.